Dakle, u međunarodnim odnosima sve je jasno. Ukoliko neko nastupa, ukoliko jedna strana nastupa popustljivo, ukoliko je spremna stalno da ustupa nešto, da predaje nešto, onda će naravno druga strana iznositi maksimalne ciljeve. I to se upravo ovde desilo. Pristajući na lične dokumente, na lične karte koje izdaje Priština, režim Borisa Tadića ne samo da je ušao u faktičko priznanje Kosova i Metohije, već učestvuje u zločinu protiv čovečnosti. Kako učestvuje? U tim dokumentima srpska prezimena se menjaju. Izbacuje se ić i uvodi se slovo i. Dakle, ona se preformulišu da budu kosovarska, šiptarska, kako god hoćete. Kao državljanstvo se stavlja Kosovar. Dakle, više Srbi nisu državljani Srbije, oni su sada Kosovari. To je nasilno menjanje etničke slike. To je nasilno podržavanje jedne grupe na šteti druge grupe. A to je upravo zločin protiv čovečnosti. Dakle, prosto je neverovatno da vlada Republike Srbije učestvuje u takvim aktivnostima. Dakle, vlada Republike Srbije mora da prestane, pre svega Boris Tadić, da obmanjuje srpsku javnost, da obmanjuje građane Republike Srbije, da poštuje Ustav, zakon i rezoluciju 1244. Vlada Republike Srbije mora da insistira da se sprovede rezolucija 1244 do kraja. Kao što znate, po rezoluciji 1244, srpska vojska i policija u određenom broju moraju da budu prisutni na teritoriji Kosova i Metohije. I to je upravo mesto na koje mora da insistira vlada Republike Srbije.